Vidi, vam malo čuti. O, Mimi! Kako sam mali detko. Jao, koji... La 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 la. Pa GPRS ti je... Evo Štrebera. E, znaš šta je 3G? Nemam pojma. GPRS ti je prethodna varijanta, kao dial up, ali preko mobilne. Ali je jako sport tipa 50 kilometara. Mala, šta ti tražiš? Jedna. Šta si ti tražiš? Zagubila sam štikle. Štikle ste se zagubili. GPS je kao taj global position system. Da. U odnosu na satelit. Znači ti imaš i onaj kao navigator. Joj, kako je sladak. On ti njemu isto ne treba mobilna mreža. On samo isto preko satelita. Pošto on ima u sebi snimljene mape. Znaš da ja tu imam. Pa šta radiš ti? Survive. Ne, nego... Vidi, o... Ostavljamo. Strelica pokazuje ka gore. Ja. Ovo nas je vodio Elan. Gore. Ne, meni će sad biti lakše. Teže kad se silazi dole. Ja? Što te bole ispod. Da isključim kameru, ne? Ne, moram. Ima ono puno kartu. Kako je div. Idemo. Tamo gde nam je društvo. Kako ti to gde tiče? Vidiš je ovdje pustilo. Da, da, da. Daš malo mi se može? Imam, daću ti pola. Jo, meni je sad toplo, ljudi. Vina? Molim. Slimac. Čuti. Ti duvaš male jednoroge. Neka zadrži. Za uspomen. E, nije ti loša ideja. Tako, tako, bravo, bravo. Kamera je na prvom mjestu, ti si na drugom. Ti mali. Mali bivalo. E, javite se snimatelju. Sad imamo prvi, drugi i treći plan. Da. Bruno, je ti ikad praviš pauze, lebo? O, brzina! O, je brzina! Zvezve lačnice s štapom. Pa, lakše sa štapom i zapne. Leci, Gandalf! Jao, što ste lepi, živjeli. Aj mi zategnilo. Za veslo. Mišo! E, za veslo. A, Dragane, kako sad uživaš? Nije lako biti starija sestra. Taj kić? Da. Ti znaš moje ruke. Ivane, hvala ti što si mi pomogao da dođem uzbrdo gore. Hvala i tebi, nisam ni znao koliko sam jača. Još ste u kadru. Ova trojka. Vanja rešava šif. Ukucaj tri jedinice. Vidi se. Šta misliš?